Gledate kanal Glas javnosti. Razgovarat ćemo sa gospodinom Zoranom Cvetkovićem, advokatom i piscem, koji 40 godina izučava Drugi svetski rat, kao i zločine koje je počinila vojska Adolfa Hitlera. Gospodine Cvetkoviću, zbog čega vas toliko zanima taj period i šta bismo mogli da kažemo u ovom trenutku novo za ono što se dešavalo za vreme Drugog svetskog rata, da eto, ljudi ne znaju. Vi ste mnogo toga pročitali, izučavali, objavili ste dve knjige, ako se ne varam, jednu o Adolfu Hitleru, jednu o Gebelsu i više knjiga. Evo, ispravit ćete me. Šta ste tu pronašli što vas je iznenadilo i što je nešto novo, što se ne zna, što se nije učilo u istoriji ranije kod nas, možda u Evropi i u svetu? Pa, istoriju nekad su pisali pobednici, sad piše ko stigne. I kako mu odgovara. Ono što je fascinantno kod Drugog svetskog rata, iako i do njega su se ljudi ubijali, ratovali, istrebljivali, proganjali, svašta je tu bilo, Drugi svetski rat je to podigao, da ne kažemo, usavršio pre svega u Nemačkoj, na nivo industrijskog uništenja ljudi. Sistematsko obuhvatanje, popisivanje, savremenim rečnikom bi bilo targetiranje, odnosno određivanje određene grupe ljudi, nacija, veroispovesti, ako hoćemo i po seksualnom opredelenju, i on jedno industrijsko ubijanje. Vas je to najviše fasciniralo da biste izučavali tako nešto? Da, i to je rađeno, znate, kao ovako bez ikakve emocije. To je kao da neko pretovara ugalj ili, ne znam, kao bilo kakav drugi posao ubijati dnevno na hiljade ljudi i što je ono... Ali kad kažete ništa, da li se svet ipak promenio nakon toga? Pa... Ali toliko ljudi... Pazite, nikad se to više u tom obimu i na taj način neće ponoviti, ali ponavlja se to da su i dalje određene grupe ljudi izloženi progon, ne možda likvidaciji, brisanjem, razaranjem jednog, ali je činjenica da i dalje su ljudi krvoločni, a to smo mi videli 90. godina kod svih strana u ratu, nažalost, koji je, eto, bio na par stotina kilometara od Beograda. Pre nekoliko dana, evo, Nemački sud odredio je datum suđenja 100-godišnjaku koji se tereti za 3518 tačaka za saučesništvo u ubistvima tokom Drugog svetskog rata. Kako se čini ovakva jedna vest kada izađe... Pa to je, znate šta, imate 100 godina. Pa znate šta, pitanje je da li taj uopšte zna šta se s njim događa. Za početak, da li je on sposoban za suđenje, da li je... Međutim, znate, ima latinska izreka koja kaže zakasnila pravda je ravna nepravdi. Znate šta će vama pravda... Čovjek doživao 100 godina, upravo mi je ovo reper da sam vama... Koliko je takvih ljudi još uvek... Pa bilo je, pa pogledajte, recimo, imali smo mi iz naše novije istorije. Imate Artukovića. Čovjek bio u krevetu, mislim, sudili su polu lešu i on je na kraju umro u Zagrebu. Mislim, šta je poenta toga? Isterivanja pravde, da se ne zaboravi, pa postoji mnogo boljih načina nego što je suđenje takvim ljudima. Pogledajte Klausu Barbiju, isto. Čovjek dok je dočekao kraj suđenja, to su bili ljudi koji, pitanje je koliko su oni psihološki bili uopšte, imali kapacite da... Ali s vremena na vreme, evo i u Sloveniji smo videli Twitter, recimo, gde je osuđena poruka Hitler je heroj. S vremena na vreme neonacisti se pojavljuju, veličaju lik i delo. Šta ste, dok ste vi pisali, kako ste vi imali osjećaj kada ste pisali? Pa znate, vi imate, to je interesantno, da je ta krajnja desničarska ideologija. Pitanje je da li oni uopšte znaju šta je nacizam, šta je razlika između nacizma i fašizma. Kako je to izgledalo kod nas? Mislim, to zna da bude pomodarstvo, eto, da se razlikujemo, da privučemo pažnju, ali je interesantno da su najekstremniji desničari potiču iz bivših zemalja socijalističkog bloka, odnosno socijalističkih zemalja.
Pogledajte Nemačko. Kako ste došli do tog saznanja? Pa pogledajte. Aktuelna nemačka stranka, alternativa za Nemačku. Ona ima uporište u istočnoj Nemačkoj. Ne zaboravite, evo sad je završeno suđenje jednoj od iz takozvana podzemna nacionalsocijalistička vojska, tako nekako se zove, Beate Čepe, bilo je njih troje koji su ubijali strance, gastarbajtere u Nemačkoj. Palili kuće, šta sve nisu radili, dizali u vazduh. To su iz istočne Nemačke i to iz blokova koji su stasali u istočnoj Nemačkoj. Alternativa za Nemačku ima najveći broj glasača u istočnoj Nemačkoj. Da li treba Evropa da se plaši desničara i tih... Uvek treba da se plaši bilo koji, ne samo njih, pazite, svih ekstrema. Ekstrema, Ekstrem nijeda ništa nije rešio. Mislite da Evropa ide u tom pravcu, da desnica jača? Da. Da. Da, pa pogledajte... Na osnovu... Sad, pa uzmite Marie Le Pen u Francusku. U Francusku, da. Ona je uvek kandidat broj dva. I možda jedan put, odnosno od njen otac pre Jean-Marie, pre nje, su uvek predstavljali ozbiljne protivnike ili kandidate političarima leve, sred, centra, od Mitterana pa redo. Tako da oni su uvek tu. Da, to su atraktivne ideologije. Sve ekstremne. Da li levičarska, da li desničarska. Zašto? Oni imaju za sve jednostavno rešenje. Desničari, uvek je kriv neko drugi. Mogu to da budu Jevreji, strani radnici, imigranti, Romi, Sinti, uvek je neko drugi. I oni nama kvare naš način života, običaje, mi moramo da imamo obzira prema njima, naša kultura je ugrožena i onda očuvena radna mesta. A pritom isti taj zapad su izgradili strani radnici. Između ostalog i sa prostora bivše Jugoslavije. Turci pogotovo. Znate, ja sam imao priliku u Nemačkoj 70. godina da vidim koje su poslove radili turski gastarbajteri. Znate, kad neko ceo dan ravnja bitumen na ovakvim ovim, uručio svoj glavom dole i nekom drvenom, ne znam nija šta je, neko spravo, ceo dan. Da li bi to jedan Nemac radio? Pa ne bi. I dovjerujem bi danas ga ne bi radio. Šta je, a kad nešto zaškripi, aha, oni su krivi, uzimaju radno mesto, a niko se ne otima za to radno mesto. To su opasne pojednostavljenja, tako i socijalizam. A tu je prosto ono, aha, imam radničku klasu, ona je protiv ovoga, Marks je objasnio, zapravo sve je završeno što se tiče razvoja, mi smo došli, to je sve prosto šablonizovano, svakom razumiju, a to što nije tako, i što je, videli smo posljedice toga, na kraju smo imali ovde rat, na kraju imate još uvek bivši Sovjetski savez, sad Rusija, Ukrajina, gde se sad to iskomplikovalo, bivše Sovjetske republike. Znate, to se lepi za mozak. Sve što se jednostavno objasni, da je svakom jasno, to je opasno. Jer ništa nije jednostavno. To je ona čuvena razlika između one argo supe od 15 minuta i babine supe koja se kuva pola dana. Ovo je argo supa. I levo i desno. I to su vrlo surove ideologije. One zaboravljaju ljude, ne zaboravite. Ima jedna strašna knjiga. Richard Overy, on je poznati istoričar sa univerziteta Exeter u Engleskoj. Često ga vidjete po televiziji. I on je dobio najveću nagradu koju jedan istoričar može da dobije. A to je, ja mislim da se Wolfi, tako nekako nagrada za knjigu, Hitlerova Nemačka, Staljinova Rusija. To je pod naslov, a glavni naslov je diktatori. I u principu, oni se ni u čemu ne razlikuju. Samo u simbolima. Isti način vladanja, isto stradanje, samo jedni su bili desno, drugi su bili levo. Nema
ovamo ste imali Gestapo i SS, ovamo ste imali neku Čeku. Ali razlika postoji. Pa nema, suštinski nema razlike. Brate, samo neko nosi kukasti krst preko petokraka. Šta je Staljin radio sa svojim narodom, a Nemačka sa drugim narodom? Pa više je Staljin pobio svog naroda. Svog naroda, upravo velike razlike. On je istorijska netrpeljivost. Da li se zna koliko je u brojkama, ako znamo koliko je stradalo... Pa nije, evo, dovoljna je činjenica samo da je zbog izvoza žitarica, radi uvoza tehnologije i za podizanje industrije iz Amerike, on je umorio preko 10 miliona Ukrajinaca glađu. A Ukrajina sama može da hrani celu Evropu. Oni su za sebe imali hranu. Da ne govorimo o protivnicima. Ne postoji ozbiljan umetnik koji nije prošao kroz zatvore NKVD-a, Čeke, to zapravo to je isto, samo su menjali naziv. Kad ste rekli, pričali ste jednu lepu priču ranije, da li je lepa, kada su Nemci ušli u Staljingrad, tako nemački... A ne, to su kad su ušli u Jasnu Poljanu, bili mesto velikog Tolstoja. Njegovi kada je adjutant generalu, on je tvorac inače tenkovskih tih bitki Blitzkriga, rekao, gospodine generale, imate čast da spavate u krevetu u kom je spavao veliki Lav Tolstoj. On ga je ovaj pogledao, jurio ga napolje i rekao, ovde, u ovoj kući, može samo Lav Tolstoj. Okrenuo se i otišao i tako je ostao Guderijan, inače se zove, on je došao. Osmotrio je, obišao je imanje, netaknuto je ostalo sve i onako viteški, vojnički, krenuo svojim ratničkim poslom, a da ništa nije sušio, uništio. A to je, znate, to je sad i pitanje tog oficirskog kadra. To su pruski oficiri koji su uglavnom imaju nekog plemičkog, viteškog porekla, gde je to časno, gde se podrazumeva da budeš odan, veran, dobar vojnik. Pogledajte, zapravo to u Drugom svetskom ratu ti pravi, profesionalni vojnici, nisu pravili zločine. Oni su radili svoj taj krvavi ratnički zanat. Što kažete, izvršavali su naređenje. Da, ali ga nisu izvršavali kroz zločine. Problem je bio sa recimo jednim SS-om. To je bilo, što kaže naš narod, skoce i konopca. Znači, to je... su generali postojali bivši kasapi, recimo. Neki priučeni, ne znam, ničeg. Priučeni vojnici. Velika je zabluda kad ljudi misle da su oni bili nešto mnogo opasni. Naprotiv, su imali užasan. Njihov oficirski kadar je bio takav kakav je. To su uglavnom bili ulični batinaši. Pa su onda uglavnom loši oficiri iz Wehrmachta prelazili u SS zbog privilegija. A su i oni i dalje bili loši oficiri, mislim. Taj čuveni Wehrmacht, redovna vojska, nije htjela da trpi. I onda su došli, pa to isto imate, pogledajte. Uzmite NDH. Doći ćemo mi do toga, ali... Ne, pazite, pogledajte NDH, vi ste imali tamo one takozvane ustaše, to je interesantno, tu uopšte nije... To je čak častan. Ili hajduci, kod nas bi bili to hajduci istorijski u nas posmatrali. Ko su činili najveće zločine? Pa provincija iz Hercegovine. Livno, Duvno, Kupres, Dalmatinska Zagora. Ste videli vi jednog okrutnog ustašu iz Bjelovara? Svi imali domobrane, oni su vojvođani tih. Vi umete da kažete da NDH napravio partizane, zbog čega? Jeste. Ne, nisam ja to rekao. Niti je to ko izmislio. To su rekli komandanti Nemačke vojske. Znate vi da su komandanti Wehrmachta, čak i opunomoćeni predstavnici koji su bili što u Zagrebu, što u Beogradu, molili Hitlera da politički, da skloni Ante Pavelić i celu tu. Da nije bilo Kozare, ne bi bilo partizana. Da nije bilo progroma Srba. Tu su Italijani pametno uradili. Oni su seli pa se dogovorili. Recimo u Kninskoj krajini sa popom Đujićem. Evo, još su dali i oružje i tu bila ono dok Italija nije propala 43. godine. Nije se tu baš Bog zna šta događalo.
I tu skoro partizana jedva da je bilo. Bili su ovam u Lici. A to su već ustaše bilo. I ako pogledate, uzmite Crnu Goru, pa više su partizana pobili ljudi nego Talijani, jer je to bila talijanska okupacijona zona koja je bila negdje, mislim, u Prijepolju, Nova Varoš, što je bila granica. Tako se li dogovorili su, nema razloga. Pa Italijani prvi koji su kao fašisti, koji su bili uzor, Mussolini je bio uzor Hitleru. Gledajući njegov marš na Rim 22. godine, on je pokušao da izjede onaj pivnički puč, pritom je zaboravio da Mussolini nije učestvovao, nego je on to ovako iz mnogo i sasvim drugog grada, pa kad je vidio da će stvar da prođe, onda se on pridružio. I kaže Mussolini, on baš toliko ni hrabar, ni vidovit bio. Pa oni nisu progonili u takvoj meri, recimo, Jevreje, Rome. E, sad smo došli do toga. 2. augusta su obeležavali Romi. Ba, imate vi tu mnogo pre toga. Dakle, i Romi, i još ste pomenuli, Jevreji, Romi, Srbi, ko je najviše? Ne, ne, sad ću ja da vam kažem, na zapadno je, mi kažemo opšti pojam Romi. Oni za sebe ne kažu, ali je to pogrdno se koristi cigani, kroz istoriju. Nije cigojner, cigajner. Kako su oni odredili baš taj narod? Eto, je za Jevreje, možemo da nagađamo, zašto Romi, zašto Srbi, zašto, rekli ste Sinti? Šta je problem sa Sinti? Sinti je naziv Roma koji su u 15. veku. Prvo su se, verovali ili ne, Romi pojavili na Balkanu, to jest u Srbiji. 14. veku, prvi pisani trag da postoji, i to uglavnom bežeći od Turaka. Oni su poreklom iz Indije, iz doline Pendžab. To je zašto su oni krenuli. Neki kažu, pa to je normalna migracija stanovništva. Pa nije, jer se otprilike samo ta ideja, uglavnom zna se da je povezano sa širenjem Otomanskog carstva, sa Selimom, koji je ocom čuvenog Sulejmana, koji je ovde poznat zahvaljujući televiziji. I onda su oni prosto bežali. Od njih su bili robovi, njih su oni porobljavali, nešto je bio dat u roblje. Jedan deo je bio obuhvaćen janičarima. I oni su bežali. I tako su se u 14. veku zatekli neotprilike na ovim prostorima. Kako su Turci došli, da zaboravite, kraj 14. veka boje na Kosovu? Kako su se oni približili, oni su nastavili da beže. Jedan deo je ostao, drugi je otišao u Evropu. E, taj deo koji je u 15. veku se našao u Evropi, u današnjoj terminologiji, i tako razlikuju, pre svega u Nemačkoj, njih nazivaju Sinti. I zato oni uvek kažu Roma i Sinti. Da se zna ko je ko. Recimo, generalno sa Romima je, ovako, to je jedna istorijska misterija, zapravo šta se tačno s njima događalo, jer su se oni odje pojavili iz Severne Afrike. Znate? Nisu samo išli, ajde da kažemo, ti severni pravci prema Evropi, nego su išli i južnim, i to su čuveni Hitanosi u Španiji i Portugali, koji su, i prvo je Španija zapravo njih obuhvatila i regulisala zakon. Doduše, ostavili su im flamenko, ako ništa drugo, i tu njihovu vatrenu muziku. I to je narod koji nikad nije imao državu, recimo. Nikad. Nikad ni u jednoj državi nije bio većinsko, ni približno većinsko stanovništvo. Nikad nikom nije objavio rat, a uvek su bili žrtve rata. To je strašno. I uvek su bili skrajnuti. I kad pogledate, stiče se utisak da prosto narodi ili države ili vlastodržci, koji god da su, prosto nisu znali šta će s njima. S jedne strane su im bili mrski i gledali, a s druge strane su hteli opet da ih nekako primire, da nisu oni bili upak čergarili, ono što bi kažemo, zato što su oni to hteli, nego što su bili stalno proganjani. Su imali zabranu naseljavanja u srednjem veku gradovima.
Imate čuveni konstitucije u kriminali iz Terezijana. Marija Terezija, 1769. godine, gde je prisilno naseljavanje, odnosno dopustili su Marija Terezija da se nasele Romi, ali imali su ograničeno zaključenje braka i sva deca su im oduzimana. I obrazovana i davana su na, i to u Mađarskoj, davana su na usvojenje mađarske porodice. Šta se desilo? Pa Romi se razbežali. Umesto da reše problem, one su se još više raširili. Nikad taj problem, da kažemo, nije rešen. Niti će. Dan danas, tako da. Znate, jednostavno, njih mora čovjek da posmatra kao zaseban entitet. Ne treba kao Bog praviti čoveka prema svom liku, odnosno teti njih da naprave kako je to neko već, prihvatiti ih takvi kako su. Dobro, Srbija je jedna... Jedno, da se razumemo, da. Pa sad ću ja vama da kažem, znate, to je, kad su Romi u pitanju, ona vidite, ceo cirkus vezan za NDH, koliko je to bila smehotresna država u principu. Znate, oni su krenuli kao da proganjaju Rome i onda, ja mislim da bila je jedna čuvena zenička deklaracija, njoj je prethodila to, 43. godine, gde su viđeni muslimani rekli, kaže, čekajte, kaže, vi ste... To se posle ponavljalo. Kaže, nisu oni, oni Romi. Kaže, nisu to naši cigani, to su oni drugi. Kaže, vi njima su rekli, kaže, to su beli cigani, oni su muslimani i oni imaju pravo da žive kao svaki drugi. I onda je ovo, to je što su bili, tu imate slučaj u Bijeljini, pa je... Čak i posle te zeničke čuvene deklaracije, 43. godine, gde su došli su, onda su ove vlasti, ustačke, uzeli i pustili sve Rome. Ima, normalno, neke deportacije su nastavljene, pre svega u Jasenovac. Ali je ono što je bilo lokalno, jer je i počelo interniranje na lokalnom nivou tokom Drugog svetskog rata. Sada postoje i razlike među Romima. Srbi imaju to ovako. Mi smo generalno ovako neorganizovani, nemara narod i načinski, pa kad svi levo, mi desno. I obrnuto. Tako da, to što je bilo, jeste, stradalo je, najviše Roma stradalo na Sajmištu. I stradali su u Jajincima. Ali i lokalno, vi imate problem, vi nikad u principu ne možete, to je takvo licitiranje sa brojem žrtava. Imate jedan suludi put da je 13.000 ubio, što nije, to u startu nije tačno. Pa, ne znam, 200.000, pa 300, pa 5, mislim, ono kao da je krompir. Pa ona kao do milion. Da, vi ste više puta izjavljivali da ne volite to licitiranje sa pa ne možete, znate žrtvama što... kada se u brojkama pa jedan je mnogo. Iznosi, ali... Jedan je mnogo da bude ubijen zato što je... Eto. Ali pogledajte Jevreje koliko miliona. To je strašno. Ba, sad ću ja vama da kažem, pitanje je koliko Roma ima, zašto? Jer tu je problem popisa. Da. Znate, oni nikad faktički nisu do kraja popisani. Osim toga, mnogi Romi su se izjašnjavali kao Srbi, kao Hrvati, kao Bošnjaci, muslimani. Pa, ovi čuveni Egipćani sa Kosova, tu su Romi. Znate? Sad imate ono, ja sam stvarno, dok nisam počeo su tu malo detaljnije, gledao sam neki popis davno, još kao student, kaže ga Egipćani, otkud Egipćani na Kosovu? Aškalije, isto su. To je strašno razbijen narod. Tako da, vi ne znate tačno koliko ih ima. Ja ne verujem ni da danas bilo koja, čak i organizovana zemlja, kao što je Nemačka sa vrlo strogim pravilima, teško da... može, evo i ova naša vlast danas, i one prethodne i decenijama muče muku da ih popišu samo. Koliko njih nema nikakav dokument. A što se tiče drugog i trećeg, znate, u Nemačkoj postoji tradicija prosto progona Roma i Jevreja. To je... Kako to mislite i tradicije? Pa to ide još iz srednjeg veka.
ali pa oni, evo i dan danas imate, jer napadaju, ne znam, žrljaju. Romima daju im da žive, daju im novac, prihvataju im. Pa dobro, daju im, ali sad ću ja vama da kažem jednu stvar. Da li bi jedan Nemac glasao za nekog ozbiljnog romskog da bude političar? Da li bi ovde neko glasao da bude vrhunski kandidat? Ali da bude kao Rom. Dakle, ozbiljna diskriminacija Roma. Ne, odmah, znate, mi... Ali onda kaže, Romi su neobrazovani, Romi žive drugačije. Pa normalno kada vi njih stalno gurate na marginu, kako ćete da, šta će da dobijete? Nemaju ni sredstava osnovnih, njih da žive. I onda, ali oni, vi mora da prihvatite da oni imaju tog, neću da kažem slobodarskog, ali tog nečeg neobuzdanog u sebi. Ne možete vi njih da naselite u blok neki 125a i da kažu, e, ovo je sve zupan, nema šanse. Ali Evropa mnogo izdvaja za Rome, imamo, mi smo dobili romski. Ne, ja mislim da je to pranje savesti. Znate, šta znači vi dajete pare? Zašto? Pa ulažu i u obrazovanje. Pa izvinite, pokažite mi jedan državni kanal u Nemačku, televizijski. Tu smo čak mi napredni. Koji imaju nešto na romskom jeziku? Na romskom, da. Pa sad za Nemačku ne znam, znam da postoji. Ne, znam kod nas. Imate skoro, gde god ima Roma, recimo lokalna radiostanica, ima neku radioemisiju posvećenu. Nešto ima. Kulturno-umetničko društvo, neke prostorije gde se oni mogu okupljati i negovati jezik. Mi ih u Austriji dosta, i naših Roma koji takođe... Ma ne, pa ne, oni odmah postanu Nemci. Jedate mi u Beč. To je u redu. Znate, meni je to, mnogi to ismeju, meni je to beskrajno simpatično. Moram iskreno da bude. I oni, bitno je da oni, tako ja mislim da je to jedini način, da ljudi kao što je Acković, da mnogo više rade na tome da Romi dobiju samo pouzdanje, da steknu osjećaj sopstvene vrednosti. Mi vredimo nešto. Da se istrgnu od toga da samo, ne znam, to su oni što, ne znam, kradu bakar, aluminijum, preturaju ovo, ono i dobro sviraju trubu. Dobro pevaju. I pevaju, da. Jes. Nije to to. Nije to to. Evo vidite, ljudi kao što Jacković, znači ima potencijala. Ali pre svega oni sami mora to, a drugi treba da stvore uslove. A ne da peru ono, sad mi vama damo paru i super, baš smo zadovoljni. I sad vidi, ta zapadna Evropa, počevo te Marije Tereze, ništa bolje ni u Rusiji, carskoj Rusiji nije bilo, ni u onoj komunističkoj Rusiji. Nekako je paralelno išao progon Jevreja i Roma. Tu su negde. Još 1899. godine u Bavarskoj je napravljena centralna uprava koja se bavila, oni su zvali cigojima, ciganima, odnosno Romima. I tad je bio taj pogrdni... Da, pa nego šta? Oni, danas je to... Smo to čuli iz filmova i serija, recimo. Da, pa znate šta je, ja mislim da je najveće, iako je... fantastičan film, dobar film, Cigani lete u nebo. Ja mislim da je to najveća medveđa usluga učinjena Romima u 20. veku. Šta su oni napravili? Konjokradice, čergari, koji tamo po vas celi dan samo igraju, plešu, onako sudbinski se zaljubljuju, tu pada krv, rade noževi. Znači sad, pogotovo što inače su to Romi i mnogi drugi su podložni stereotipe. I često je taj stereotip i prikazan u filmovima. Pa da, zato što niko nije steo pa pričao s njima, bio s njima, kao što je recimo Mika Antić. Ja mislim da je on najbolji poznavalac Roma na ovim prostorima. Ali je on bio s njima, živeo s njima, upoznao. Da li je to neko, ne, dođe ono, dođe, sad su izbori za mesec dana, za koga ćeš da glasa? Za Mađare. Pa im se desi, mislim, to je tragikomično. E, Bora Todorović je, recimo, boravio, živeo sa njima, bio kod njih da bi izneo svoju ulogu kod Kusturice, ili tako, da. Jes, pa normalno, kako ćete drugačije? E, onda kad upoznate to iznutra,
te ljude, onda to dobija sasvim drugu sliku. Međutim, očigledno postoje drugi prioriteti. I kažem vam, na kraju imate zakon koji je donet za suzbijanje cigana, skitnica i lenjivac u Nemačkoj. Zakon. Imate čak... To je na snazi. To je pre Drugog svetskog rata. Do duše i sad je otprilike ono, to je sad na nivou javnog reda i mira. Ali to je baš tako se zvao zakon. Pa je onda napravljena centralna savezna uprava koja se bavila Romima. Oni su i nazivali cik. Da bi to bilo podignuto Himmlerovim ukazom 1938. godine na nivo savezne policijske uprave. Su tako napravili problem, ali je interesantno s druge strane da ni ti, velika je zabluda da su nešto nacisti bili organizovani. Nisu, mnogo toga su oni radili u hodu i vrlo često nisu ni znali šta, ništa da rade. Da. To se desilo s Romima. Tako da imate, jeste to tragično, ali ima neku dozu humora. Ko bi to znao lepo ovako da napravimo film, može da bilo bi tragično, tragikomično. Recimo, kad su raseljavali iz Češke Rome i onda dešavalo se ovako, natovare ih u kamione ili u železničke vagone i krenu negde tamo prema poljskom guvermanu, jel, to je bilo okupaciono zona Nemačka, i onda u nekom trenutku stanu ti kamioni, negde ovako neka šuma, brdo, i jednostavno ih isteraju iz tih kamiona. I oto. Ili iz voza. I onda je masa njih, neko je preživeo, neko nije preživeo. Oni jednostavno imali su to kao neki imperativ rasni, normalno suludo, ali jednostavno nisu znali kako da reše. Ali da možemo sada da kažemo da su Srbe tretirali kao Rome, nacisti? Pa nije baš, nije. Srbi su spadali, prvo da se razumemo, Hitler je poštovao Srbe. Jer verujte da... Kako to, na osnovu čega? Pa lepo, ne, poštovao ih je pre svega zbog Prvog svjetskog rata, kao velike ratnike, kao časne ratnike. Ne zaboravite da je Srpska pravoslavna crkva uredila nemačko groblje u Skoplju, i to Nikolaj Velimirović, kad je bio vladika ohridski, i onda je on bio odlikovan. Ali ne zato što je on nacist, nego to Nemci poštuju. E, onda je to izraslo u nekom trenutku, posle Drugog svjetskog rata, to da on je bio saradnik Nemaca, oni su mu dali, niko nije rekao zašto. Zapravo što je čovjek sakupio sve stradale i napravio vojničko groblje, što je na kraju krajeva i hrišćanska, ne zaboravimo, i Nemci su Srbima u Košutnjaku napravili spomenik. I on je poštovao to. On nije imao veliko mišljenje, visoko mišljenje o političarima. Smatruo ih je da su ovako prevaranti i ne drže, do duše nije ni on baš bio ovako čovjek od reči. Što se toga tiče. Ali Srbi su koji su bili ratni zarobljeni, koji nisu bili komunisti. Znate, nezgodno je bilo koji su bili ideološki protivnici. Znate, to ideološki protivnik je kategorija za sebe. Srbi, relativno u odnosu na druge, pogotovo u odnosu na Jevre, nije mnogo Srba stradalo u logori. Namerno bi je. Su uglavnom bili seljačka nacija, bili raspoređeni po domaćinstvu kao radna snaga. Odavde su odlazili ljudi na rad u Nemačku tokom Drugog svjetskog rata. Tako da je, problem je ovog prostora, i Srbi su stradali zbog ideologije, pre svega partizanske. I zato je bila ona surova odmena 50-100, pa je onda smanjeno da bude 50. I onda... To je interesantno, neki podaci kažu sad da li je to tačno ili nije tačno. Ko će ga znati, da su čak i kad su uzimali taoce, vodili računa da to ne budu baš Srbi, nego su uzimali uglavnom, oni su imali čak kategoriju polurom, mešanac. Da su postojili u to vreme, pomeš. Oni su paralelno, primenjujući one rasne zakone, Nirnberške zakone.
ko je čistokrvni Jevrejin, ko je pola, ko je četvrtina, Bože, mislim, suludo, ali je tako. Ne znam kom je, kom su roditelji, jedan, i to su bili mešanci. Čak su oni gledali kroz prste i Romima mešancima, dok Jevrejima nisu. Šta je, kad ste vi istražili, šta je to problem sa Jevrejima bio? Šta je problem sa Jevrejima? Da li smo konačno saznali istinu? Pa, znate šta, Jevreji su istorijski žrtveni jarac. Oni su isto do Izraela, tu isto narod koji nije imao državu. Da. Narod koji je, kojeg niko nije štitio. A narod koji je grčevito hteo i asimilovao se da postane deo naroda i države u kojoj su živjeli. Zaboravite, najbolji oficiri nemačke vojske u Prvom svjetskom ratu su bili Jevreji. Pa čak je i Hitlera odlikovao Jevrejin, kapetan. Što je njemu, onak, posle i on toga... Vi ste pisali o Hitleru, zašto ih je toliko mrzeo? Pa, znate, uvek... E, to je... Pa, vraćamo se na početak priče. Pa, to je poenta svake ekstremne ideologije. Morate da mrzite nekog. I on vam je za sve kriv. Judeo bolševici, pazite, on izmislio kao ono, Jevreji su izmislili komunizam bolševizam. Činjenica je da ih je bilo, Lav Trocki je bio Jevrejin, recimo. Bilo je mnogo u vrhu, ali oni nisu izmislili. Se razumemo, Jevreji i komunizam su daleko kao galaksije. Normalno, pa bilo je i Nemaca komunista koji su bili katolici, ili ne znam nija šta, isto i Srba. To je ideologija koju svaka druga politička. Sada kad kažemo... I on je, znate šta, on je morao... To je priča sa Jevrejima i antisemitizmom, ona datira iz 19. veka. Ali, da se razumemo, posle Drugog svetskog rata, činjenica je da su Jevreji stradali, ali su i drugi mnogo više stradali od njih. Na koga mislite, kažete, i drugi? Drugi, recimo, 25 miliona građana Sovjetskog saveza je stradalo. 25 miliona. Da, oni su dali život zaista. Ne, pa znate da su, pa najveći broj ratnih zarobljenika, ruski je ubijen. Ali, ne, ubijanje nije samo da strpam u gasnu komoru. I Romi su jedni, zašto drugi i treći, to je 43. u Auschwitzu, avgust, to je poslednja grupa Roma, nisu znali, nisu mogli više da čekaju, to je bio čak ciganski deo toga. Ajde da ih pobijemo kao Jevre. Surov je bio način likvidacije. A to je to industrijsko ubijanje. Dođe, skine, ubijete, spalite ili ne spali. To je taj... Kod drugih je bilo prvo izgladnjivanje. Ubijanje radom. To vam je isto. Masa njih je bez ikakve evidencije ubijali. Oteraju ih na rad. I onda ih tu negde u nekom polju... Radoslobađen, što je bilo... Pa dobro, to je onako cinično. Da. Slogan logorski. Ali vi morate da shvatite jednu stvar. Gazda svih logora je bio SS. SS je naplaćivao radnu snagu industrijskim pogonima. Farmu, gde su oni? Oni su njih iznajmljivali. I imali su toga u logorima koliko hoćete. Naplaćivali su. To je osnova ekonomske moći SS. To je neverovatan privredna imperija. Sigurno kako ste bili na zapadu, mineralna voda Apolinaris, pa to je SS-ovska firma bila. A i dan danas ljudi piju tu mineralnu vodu, ne govorimo o drugim. Ali ta je, eto, najočiju, zato što ima tu svakom supermarketu na zapadu. SS-ovska firma bila. I oni su to prodavali. Od toga su finansirali SS, vojsku. Nisu oni dobijali iz budžeta ništa. Nisu sve kupovali. Od uniforme do tenka. I kažete, eto, nacizam i dalje postoji u nekim delovima sveta. Međutim, zanimljivo je kako su bežali, recimo, u Argentinu. Da li možda taj deo ste pratili? A ne, znate šta, to su... Argentina je bila... Kako je to bilo organizovano? Pa dobro, imate one čuvene pacovske kanale.
Vatikana, a Vatikan pere ruke od toga, to je za vreme ovog pape Pija 12. mislim da, ili 13. 12. mislim da. I čuveni bečki nadbiskup Huda. I onda su rekli, kao u Vatikanu, mi kao nemamo pojma u tome, tu je sve ovaj sam rob, ne može jedan. Oni i ima semenište institut katolički Hrvatsko. Nadbiskupije u Rimu. I oni su bili glavni za izvlačenje nacista. Šta je njih opredelio? Ima, ja sam prevodio knjigu, odnosno preveo sam je, to duše davno i prote, zove se Vatikan i Hitler. I šta je to? Znam, to onda malo počnete drugačije da razmišljate. Vatikan se našao u dilemi ogromnoj. A to je nacizam ili bolševici. To je, ne zna se šta je gore. Zato ko kad birate između, ne znam, raka mozga i side, pa sad šta možda bude bolje u to dvoje. Onda su oni rekli, da se razumemo, barem nacisti nisu rušili crkve. Oni su hteli, nemojte vi mnogo tu da držite, ima da pošlete kako mi i u redu je. Nemojte mnogo da talasate. Evo dok su bolševici to mrtvi hladni dizali u vazduh, ubijali sveštenike, uništavali crkvu, su ovi rekli, pa ako ovi dođu, može nam se piše. I onda su oni prosto na neki način videli u tim ljudima, nacistima, neku, da kažemo, B varijantu kojima su pomagali da ako bude stani pani, oni će, kako su ih odveli ne samo u Argentinu, tako će da ih vrati. Međutim, istorija je išla svoje nekim drugim tokovima, mada malo ljudi zna da je Vatikan dosta pomagao Jevrejima tokom Drugog svjetskog rata. Ali, pošto kao i sve crkve, one ne vole reflektore, ne vole to na velika zvona, to je takozvana istambulska veza. Kako su pomagali, jel vi znate? Je otkupljivali ih, trgovali sa nacistima. Znate, niko nije gadljiv na pare, pogotovo SS-ovci. Znate, to je verovatno najpohlepniji stalež, odnosno, i pogrešno se, strašno je pogrešna slika. Zašto? Jer je propaganda pravila sliku nekog nepokolebljivog nadčoveka koji samo brine o svojoj porodici, o državi, o časti, o čistoti krvi. I ono nije tačno. Svi su prvo gledali sebe. Pa i cela organizacija. I onda su oni organizovali polako izvlačenje. Jedan od glavnih u toj operaciji bio potonji papa, čuveni ekumenista, to je, ne znam, Jovan Pavle, valjda, 22. koji je onaj veliki ekumenski sabor u Rimu. On je bio glavni za to. On je bio papski nuncija u Istanbulu. I on je organizovao, to je sve ispod žita, išle pomoći. A da se razumemo, kada je Italija kapitulirala i kada su Nemci postrojili tenkove na kapije Vatikana, kako bi neko reagovao? Nije baš mnogo Hitleru bilo stalo od ovakve to, on je porušio mnoge druge stvari, tako da je mogo i to. Ali je, eto, i tu je, ima dosta zatamnjenja. I vidite, zbog Šoa, opet terminološki da razlikujemo. Šoa je pogrom Jevreja u Evropi. Holokaust je opšti pojam i odnosi se na sve. Kad kažemo Šoa, tačno se misli na evropske Jevreje, na tih 6 miliona. Je toliko izakcentovan kozicu da su ove prosto druge zaboravili. Rome su zaboravili. Slovene su zaboravili. Kojeg su u pohodu prema istoku ubijali su ljude usput. Šta su radili Einsatz grupe? Nisu oni ubijali samo Jevreje. Prvo bila je čuvena komesarska naredba Wehrmachta, a to je da se prvo imaju uhvatiti i streljati komesari Crvene armije. Znate koliko je njih ubijeno? Čak nisu, kad su pali u zarobljenju, nisu odmah ubijali. To su hiljade.
Vi ste izjavili jednom da se Srbi stide svog stradanja. Zbog čega tako mislite? Da, pa znate zašto? Mi smo sebe ubedili da smo neuništivi. Znate, pa šta ako smo stradali? Vrlo važno. Možemo mi to. Izdržat ćemo mi to. Ne možete da izdržite. Znate. Kada poredite prvi i drugi svetski rat i stradanje Srba... Pa da, evo, pa uzmite, pa šta vam je 1300 kaplara? Pa to je cvet... Pazite, Srbija je tad imala malo stanovnika. Pre toga je imala dva rata. Došli je u prvi svet i onda je to cvet. Mladost, biološki potencijal, intelektualni potencijal, poslala klanicu. I šta imate? Imate ulicu od 50 metara. On se zove 1300 kaplara. Mislim, kao... I stvarno, mi nemamo tu kulturu sećanja, za razliku od drugih naroda. Na kraju krajeva, po tome se vidi i veličina naroda. Znate, mi smo napravili ogroman spomenik Crvenoj armiji, mi smo napravili, recimo, vojnicima u Prvom svetskom ratu. Aj, Drugi svetski rat, još mi ne znamo ko je pobedio. Ako nas je još ratu. Što je opet tragično. Kada će se saznati ishod drugog svetskog rata? Pa nikad, dok jedan put ne budemo prestali da se prebrojavamo, da kažemo, ovaj je, ne znam, bio četnik, onaj je bio, ne znam, domobran, Ljotićevac. A ko je doneo onda oslobođenje ili dalje? Da, ako na to mislite, ljudi, pa da. Vi ste na Srbiji. I ko je bio partizan? Pa zar je to bitno sad? Znate, ovaj narod konstantno, ovaj prostor, a pre svega Srbe, konstantno proždire prošlost. Mi se stalno gledamo nazad. Da. I zato što nam je valjda se glava umeđu vremenu ušinula i ostala okrenuta, mi ne vidimo šta će sutra da bude. Se čini da se sad malo više vraćamo u doba Stefana Nemanje, da pričamo taj to je, period. Ne, to kada sad ima i nečeg država. Malo drugog. To ima tu političku konotaciju. Znate, ovde imate vrlo, ajde, blago rečeno, centralizovanu vlast. Svaka centralizovana vlast i na taj način, kroz spomenike, pokušava da pokaže svoju veličinu i veličanstvenost. Ja znate, pa ona, mislim, lepo je to što Beograd ima dva spomenika Nemanji. Ja ne znam da li ima neki grad, dva spomenika za istu istorijsku ličnost. Ali dobro, ne, jedan mali, Majušli, i jedan onaj ogroman koji je zastrašen. Znate, ono je bio, recimo, spomenik dobar da je na vrhu Avale. Tamo pa da ga svi onako lepo vide, ovako je obrni, okreni, zazidan. Onda imate bolnicu, imate staru železničku stanicu, imate one zgrade okolo i ono onako baš neprilično. A to je spomenik vlasti, nije to spomenik Nemanji. To su isto radili, pogledajte spomenike partizanske. Onaj čuveni na sutjesci, ono čudo, Bože, još je to nama bio, verovatno i vama, obavezni program maturska ekskurzija. Staza mavno je. Ali u Šumaricama ne možemo da kažemo da... Ne, pazite, u Šumaricama da, ali ja govorim... Spomenik koji je onako... Prosto se naježi čovjek i kad vidi na slici, a kamo kad priđe... To je, da kažemo, pogodio priču. Ili kad od... Evo... Nije sada ja nešto sam iz radoznalosti išao da gledam to, nego pod moranje, pošto je bila ekskurzija, pa smo išli i na Kozar. Znate, to su spomenici vlasti. To su spomenici jednoj ideologiji, da ne kažem jednom čoveku. Znate, kad pogledate Amerikanci šta su uradili, oni imaju vrlo jednostavan spomenik, kao spomenik, njihovim vojnicima koji su stradali u Vijetnamu, poginuli u Vijetnamu, i to u ratu koji se zapravo njih nije ticao. Sami su došli, sami izginuli. Imate ona četiri vojnika koji simbolizuju sve sukobe. To je spomenik svim ratovima gde su Amerikanci učestvovali. Neće oni za svaki posebno da... I onda imaju onu kolonu, onaj mermer, gde su upisana imena i prezimena pali. Tako se čuva sećanje. A ne tako što ćete vi da posadite neki kamen, kao što je recimo ono, ne znam, sutje, ono prvo čovjek mora bude dobro... edukovan da može da razume onaj spomenik na sutjesci, šta znači kao proboj
ne znam, ovog i ono, i onda su još na kraju i napravili ove dve zgrade generalštaba po uzoru. Na to, da sam to saznao, 90. godini se mogu da verujem. Šta to znači ništa? Eto, kad je ideološki spomenik, koji nema suštinsku, ni estetsku, ni istorijsku vrednost, eto, prošli komunisti su više, ja ne znam da li ko ode da vidi taj spomenik, ako još uopšte postoji. Reč komunista, zaista, kod nas ima neko i negativno značenje. Zbog čega mislite da je toliko... A to je uvek kod nas tako. ...neka ideologija u toj meri loše uticala na... Znate, sad upravo ima jedna... Ali generalno i u svetu, eto. Ne, ima. Amerikanci su imali taj hladni rat, evo, mi sada imamo taj neki otklon ka komunizmu. Znate šta, to je uvek mora da se država bavi nečim... Da, kako da vam kažem, to su u principu perine da opravda svoje postojanje takva kakva je. Imate, stalno se ono, samo što nas nisu, ne znam, zapad gore, Rusi napali, zato mora da damo mnogo novca za ovo, za ono, ne znam, za rakete, za... Mora da ratujemo oko je gde, po sve, da, slučajno, to su opravdanja. Da li treba, pa eto, ispostavilo se da su Amerikanci džabe ratovali, a pre njih Francuzi u istom tom. Vjetnam. Znate. Ima jedna strašna knjiga, zove se Propast. To je rukopis koji je nedavno pronađen, ovako autentičan. Propast dinastije Obrenović. I koji se bavi Milošem, Mihajlom Obrenovićem, kraljom Milanom i Aleksandrom. Koji je onako... I onda je interesantno kako... To je napisao čovjek 905. godine i slučajno je pronađen rukopis taj i priređen i izašao je kao knjiga. I kaže ovako, ovako lepim jezikom, diplomata je inače bio, kaže, kad je došao, ne znam, s kojim oduševljenjem je narod dočekao ovaj posle ubistva, ne znam, Mihajla, Milana Obrenovića i namesništvo, i da će to da bude sjajan kraj. I onda na kraju kaže, jedva su čekali da ga se utarase, odaknuli su, i to je za svakog, osim za kneza Mihajla koji je ubijen. Pa su ga onako ožalili. I znate. I onda uvek mi nešto onako smo oduševljeni, i onda ono, tipi su mađu ubrijen. Ajde, idi, daleko ti je lepa. Ba da, znate. To je, sve znamo komunista. Ali se stalo vraćamo istoriju. Da, evo, počeli smo od tog termina komunista, da. Šta znači komunista? Mnogi ti kojima su puna usta antikomunizma i psovki, koji, da budi rečeno, vjerojatno i ne znaju šta je komunizam, žive u stanovima ili kućama kojim je možda neka partijska komunistička organizacija dodelila nekom pretu. Žive u stanovima kome je postkomunistička, opet komunistička vlast, omogućila da kupi stan za 50 maraka. A danas za 50 maraka ne možete da odete pristojno, odnosno evra, da jedete negde. A kamo li da kupite stan? Znate, treba čovjek malo da bude fair. Da li je taj sistem bio, da on je imao ekonomsku fabričku grešku, zato i propao. To je pitanje svojine. Svačija i ničija. Državna nikad nigde nije valjala i nije valjala ni u socijalizmu. Istorija ekonomije pokazala da državna. Margaret Thatcher kad je rasprodala železnici, sve što je bilo državno, Velika Britanija je krenula koracima napred. Na kraju kretu isto uradio Ronald Reagan. I gde god je bilo tamo, to mnogo Nemci. Ja kažem, šta fali Nemcima? Ljudi, pa oni prodali železnicu, poštu je kupio DHL njihovo, oni dalje imaju poštu, najažurniju, verovatno na svetu, privata. Ima država jedan deo, niko ne zna da država ima udeo u Volkswagen. Znači, nije to baš tako loše. Ne treba da preterati, ali u tim strateškim stvarima mora da bude. Ele, ono komunika, šta znate, to meni liči na dosadu, pa nekad... A evo, ja ću lično iskustvo. 1988. godine smo se supruga i ja venčali u crkvi.
Od svatova je bila njena tetka, kumovi i pop. I bila je jedna bakica tu koja je čistila crkvu. Eto, to je bilo. Ona je ujedno glumila i crkveni hor. A nije to baš bilo reprezentativno. 4, 5, 6 godina posle toga, crkva na Banovom brdu, Svetog Đorđa. Ne možete da uđete od naroda. Pa a to je ste? Populizam na pa kraju. Da, zna, to je tako i ono, sad će doći vreme kada opet, a, popovi lopovi. A zvali popove, ne znam, ajde, kako kažu, Bože, blagoslovi ovaj gladijator u filmu. Tako, išli tamo neka kazina, neke, to se pretvorilo u ludilo. Pa pogled, neko misli da je nešto veći ili manji Srbin, da to zavisi od toga koliki krst ti visi na retrovizoru u kolima. Onda jadna i ta vera i taj narod, kome je to pokazati. Znate, kad pogledate sve iša, a isti ti, ili ja znam, masu njih su bili prvi, ono, Titovi udarnici, za koga, za Tita, za koga, za Jovanku. Ja, dobro, promenit će oni... Ne, pa ja kažem, znate, a onda nemojte... Matricu svakako u sobstvenom interesu. Ne, onda barem čuti. Kažeš, da, jeste bilo tako vreme. Da, ali mislim da se to neće promeniti uskoro. Pa nikad se ovdje nije ni problemno. Znate, svi su bili prvo za Karađorđeviće, pa onda za Obrenoviće. Pa kad su oni stradali onako končno, onda više, a Obrenovići su duže vladali od Karađorđevića, po godinama. Ne zaboravimo, samostalnosti Srbija stekla pod Obrenovićima. Postala kraljevina pod Obrenovićima. Napravila prvu prugu. Pa evo, kakvi su Srbi? Kažu, težak teret, kad uzmete iz tog doba, što novine, što političare, pa vidite da se u principu ništa nije promenilo. Kaže, težak teret je pao na nejaka pleća Srbijice, mora posle Berlinskog kongresa da pravi prugu Beograd-Niš. Šta će Srbije pruga? To je da bi Austro-Ugarska i Nemačka carevina ostvarili svoj projekat pruga Beograd, odnosno Berlin, Beč, Beograd, pa sve do Istambula i Bagdada. E, nećemo mi da budemo deo toga. Živi istinu, uzmi to novine, to čovek da ne poveruje. To da ti imaš korist od toga, vidite, nas su morali da tegle ili da guraju u neki napredak. Pa onda bilo ono, ako sada kaže lokomotiva, popalit će žito. Kako da neće, sve gori. Dobro, ali sad smo onako raširili priču. Kako bismo zaključak mogli da donesemo? Pa, znate šta, mora malo da našu mitomaniju spustimo. Dobro. Da spustimo malo loptu na zemlju, sportskim rečnikom rečeno. I da se definišemo jedan put gde mi zapravo hoćemo. Mada ja mislim da su nas Nemci najbolje definisali. Kaže, oni bi, kaže, srce im je u Moskvi, a ruka u džepu zapadne Evrope. To je ovako. Ne, mi moramo, pazite, mi moramo da se vratimo kulturi, mi moramo da vratimo kulturu, moramo da vratimo obrazovanje. Vi pogledat, prvo gde ja, mislim, lepo je to što imate 50 udžbenika nekih. Isto, ja ne znam da li to neko ili bilo koje gradivo. Ne može sad svaka škola, pa onda svaki nastavnik, te ja hoću ovu, ja znam, nekad se... Ja sam pola udžbenika nasleđivao drugova iz komšiluka, ili ono, znači šta, tu sad svaka školska godina novi udžbenici. Znači, mora da se vratim ozbiljnom obrazovanju, temeljnom obrazovanju. Nije obrazovanje, ajde, deco, evo vam po tablet. Nije da ne treba, ali dati to u prva do četiri razreda. Malo rano. Lako je, onda šta učimo matematiku, uzmi digitron i pročitaj uputstvo za upotrebu. Dakle, obrazovanje, šta nam nedostaje? Obrazovanje, kultura. Kultura. To je tajna uspeha socijalizma. U Srbiji na poslednje mesto, čini mi se, nažalost. Ona nije ni na kakvo mesto. Znate, kad vi, evo skoro, kad juče, sam gledao na televiziji jedno od onih... Pogotovo sad u ovom periodu COVID-a. Gledao sam film Mir iz poljskog cveća. Ovako malo se podsjetio na mladost. Takav film danas niko ne bi snimio. Ili niko barem ne bi dao pare. Da se takav film snimi. Onaj dođe, pa kada će to da vrati pare? Da. Kultura.
kao i komunalne delatnosti, nisu ekonomska kategorija. Oni ne treba da stiču, oni treba da zadovolje potrebu. A ne da vi pravite profitnu firmu. Pa, taman posla koliko bi koštao kubik vode. To niko ne bi mogao da plati. To je isto i kultura. Pogledajte, pa mi smo 100 godina renovirali Narodni muzej. Ko zna šta će biti s onim muzejom savremene umetnosti koji je bio, da se razumemo, ona Jugoslavija. Ajde, znacima navoda Tito. Imala je jedan bitev koji je bio svetska manifestacija. Imala je fest. Pogledajte ko je sve dolazio ovdje. A opet se vraćamo u prošlost i opet... Ne, ja kažem, treba uzeti dobre stvari. Da li je to koče? Pa naravno da je koštao. Su oni došli zato što, eto, šta znam... Dobro, bila je Marina Abramović u muzeju. Ma, znate, sad, dobro, imate Marinu Abramović, da ljudi ne znaju šta je to. Ne, ali gledaj, uzmite tu malo, odista popularnu kulturu. Ko još danas ide u bioskop? Ja ne znam ni da li se održava, recimo, Oktobarski salon slikarstva. Koliko galerija je pozatvarano? Oktobarski salon, da, održava. Koliko je galerija pozatvarano? Da. Slikari šta rade? Ja znam, evo, fantastičan čovjek je magistrirao, pola je studirao ovdje, pola u Minhenu, magistrirao u Parizu, radi u trafici. Ne može da proda sliku. A nekad je bio obavezni otkup. Država je otkupljivala slike. Ali zato imamo produkciju knjiga. Toliko pa, se dobro, štampaju sad knjige. Svako piše knjigu. Svako piše knjigu, da. Pa, znate šta kažu, nekad se pisalo gušćim perom i mastilom. Danas svaka guska piše. Tako da... Dobro. To je, šta znate, imate dobro, super, imate mnogo knjiga, ima tu i dobrih knjiga. Pa kad narod ne čita, džabe. Narod čita tabloide. Njega je interesovao ko je kome iskočio iz kreveta, ko je koga tuko, ko... Znate, neki pametni ljudi kažu... Sve je to došlo od nekud, nismo mi to izmislili. Nije to došlo, ne, to je došlo nekritičkim preuzimanjem obrazaca. Znate? Vi sad vidite, pa, mnoge stvari su, što vi mislite, pogledajte američki film, on prolazi odbor cenzora, svaki. A, američki film mora sada da ima... Imate na kraju... Srnca mora da ima... Da, mora da ima... Pripadnika ne. LGBT tipa plati, si mora da ima... Šta god da je, to su sve, pa da, dobro, imate i pravila kako se ljubi na filmu. Mislim, hollywoodski čuveni... Ja ne znam, skoro nisam gledala dobar američki film, nažalost. Pa, ne, ja po meni oni jedva i da su imali. Po neki stranac koji zaluta pa ode napravi film. Ali imate na kraju, to hoću da vam kažem, da ne može baš sve da dođe u bioskop. Ili može, ali pod određenim uslovima. Za određenu publiku, određeni uzrast. Znači, ovde sad kome šta padne na pamet, tera. Ne može to tako. Hvala vam puno na ovom razgovoru. A vi ostanite i dalje uz kanal Glas javnosti.